za koji su naši sugrađani najčešće govorili da treba prvo da se uradi, da se presvuče tih nepunih 5,5 km, jer ovu trasu koriste i oni koji ne izlaze na autoput, koji iz pravca Svrljiga i Zaječara, odnosno istoka Srbije, ulaze u grad Niš. I naravno, evo, radovi su počeli. Paralelno će ovih dana početi i takođe radovi na izgradnji potpornog zida i saniranju klizišta na teritoriji Niške banje, to je takođe Putevi Srbije će raditi, i naravno još nekoliko deonica koje su jako važne. Da se završi deonica do Niške banje, dakle Bulevar cara Konstantina, čuvena Kovanučka ulica na Paliluli, i ono što ljudi na Crvenom krstu jako dugo čekaju, to su jedna od dve postojeće deonice, ili Miljkova cerije ili Velepolje Kravlje. Dakle, to su dve deonice, vidjet ćemo šta će Putevi Srbije izabrati. Naš budžet je projektovan na 11 milijardi i 700. Negde je realno da ga napunimo do nekih 10 milijardi. Ova razlika do 11 milijardi i 700 je nešto što smo mi i što očekujemo zapravo od države kada su veliki projekti u pitanju, kakva je recimo izgradnja stanova za snage bezbednosti od 316 miliona samo u prvoj godini. Ali kada sada imate ovako veliku pomoć države, mi taj novac koji smo planirali recimo za rekonstrukciju ovog puta možemo da preusmerimo za vodovod i kanalizaciju. Ova deonica je jako važna, ovo je ulaz u grad Niš, ovo je lice naše gradske opštine Pantele i za sve ljude koji dolaze iz Svrljiga, iz pravca Knjaževca, pa i za ljude iz Malče koji svakodnevno prolaze ovim putem. I veoma sam zadovoljna saradnjom koju imamo sa Direkcijom za izgradnju grada, sa podrškom koju imamo od strane grada Niša i evo sada kroz ove republičke projekte i od strane Republike. Ovo je druga deonica od strane javnog preduzeća Putevi Srbije koja se radi na našoj teritoriji. Prva je bila put Knez selo Malča koji ste imali prilike da zabeležite. Ovo je druga deonica i zaista sam zadovoljna. U pitanju je projekat Malčanska petlja Donja Vrežina u dužini od 5,2 km. Vrednost radova je oko 121 milion. Izvođač radova Srbija autoput. Znači, radovi su će biti kompletno završeni i ne treba sumnjati u kvalitet izvedenih radova.